Pa neće, mislim ono, evo, op, mitik! Mitik! Možda bude oh laser. Oh my god! Mitik je, mitik, drop. Sad će biti, ja iskreno nemam pojma, ali 3, 4, sad... Player Icon! Iskreno dobar player. Sviđa mi se, ovo ćemo da vratiti sljedećem klipu. Iskreno, gledajte Player Icon. Pa ovdje, evo, pa ovo sam dobio.